Čestitam Dečju nedelju svim našim malim sugrađanima, jer ovo je zaista praznik za njih. Mi smo se trudili u dogovoru sa Narodnom bibliotekom Pirota da nešto osmislimo kako bi im podarili nešto za čitanje, a opet nešto dragoceno u čemu će uživati. Pismo za Badija je priča o dečaku i psu, univerzalna priča jer gotovo većina naših mališana ima kućnog ljubimca, samo što je u ovom slučaju neobično što pas govori i što je pas mudroslovan i što su većina tih pouka dragocene za dečakovo odrastanje. U pozadini je istinita priča o jednom dečaku i jednoj djevojčici koji su neizmjerno voleli da pričaju o svojim kućnim ljubimcima sa kojima su odrastali i iz te ljubavi prema mojim učenicima i prema njihovim kućnim ljubimcima stvorila se zamisao da nešto treba posvetiti i deci, a i onima sa kojima deca provode najviše slobodnog vremena.